Idućeg vikenda biće održana velika republička radna akcija na Fruškoj gori. Učestvovaće oko 200 volontera iz cele Srbije, među njima i članovi Udruženja za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA. Akciju realizuju Centar modernih veština i Zelena stolica. Osim volontera GEA, učestvovaće i Društvo Stara planina. Već 13. oktobra u Pirotu će biti održan Ekofest, manifestacija koju Udruženje za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA realizuje 4 godine unazad. Pozivam građane da opet predstave vama nekog svog favorita za nagradu Zeleni orden i ove godine ćemo dodeliti za ekološke aktiviste, za jednostavne aktiviste i sve ljude koji su nešto učinili za životnu sredinu Pirota i Pirotskog okruga, 10 plaketa. Takođe će biti mladi i neafirmisan band Burnlift kao i prošle godine koji su napravili veliko interesovanje i veliki događaj na Ekofestu. Ponovit ćemo izložbu fotografija, tako da isto pozivam vaše gledalci i naše sugrađane da nam šalju kao i do sad slike problema, bez obzira što je to došlo i do situacija da se neki ljudi koji su na tim slikama nađu uvređeni, ljuti, zašto je neko objavio njihov nemar, njihov propust, a ja ohrabrujem naše sugrađane da nam i dalje pišu, da nam i dalje šalju i video i fotomaterijal. Podrška volontera je veoma važna, dodaje Vidanović. Očekujemo da ovog puta nam podrška bude Ministarstvo turizma i omladine, koji je podržao i naš projekat Volonterski klub, za koji ćemo nastaviti set aktivnosti i volonterski kamp koji je u pripremi. To ćemo sve blagovremeno javiti. Sve još uvek kao u pripremi, prepustili smo volonterima da to odrade bolje nego mi, iz razloga što mislim da mladi umeju da budu kreativni na društvenim mrežama i svim ovim rilovima, gifovima, mimovima, što izgleda da lakše nalazi publiku nego samo naša reč. Ekofest će najverovatnije biti održan u parku na Kaleu. Iz GEA pozivaju građane da svoje predloge pojedinaca i organizacija koji zaslužuju Zeleni orden mogu da pošalju na Facebook stranicu Udruženja GEA i na stranici EkoAlert. Televizija Pirot je medijski pokrovitelj Ekofesta.